rekao, ja što mi se sviđaš mačko tako dok voziš u toj suknjici, tako sva sposobna devojka, žena, baš mi se sviđaš. Mnogo mi se sviđaš, ruke same idu tamo da ne treba kod njenog menjača, ako me kontate. Vozi tako, ona nije uspela dugo. Tamo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Tamo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Ćao. Evo jedan jutarnji video od dolara, kako to izgleda kad se dolar tek probudi. Ali nisam se tek probudio, umio sam se, obukao sam majicu, upalio klimu, skuvao kafu, telefon koji je trebao da mi zvoni u 7 ujutru za posao, nije zvonio, nekim čudom, videli ste, nekoga rasklopio. Tako da ću raditi popodne, ali nema veze, više volim raditi ujutru, ali isto tako nekad ujutru volim i da spam, tako da jebem li ga, spao sam, a sad ću da radim. Uspio sam da, evo, s obzirom da se tek probudio, možete vidjeti po meni kakav sam naduven sav, s obzirom da sam se tek probudio, osjećam se vrlo dobro. E sad, zašto se osjećam ja vrlo dobro? Šta sam ja primetio kod mene? Kada ja to spavam i kada se ja to osjećam vrlo dobro sa obzirom da znam da imam posla. Sad ću da vam pričam. Evo ovako ljudi. Kako ja legnem da spavam? Znači jer tamo moj krevet ima jedan tanjir ispod kreveta, skroz je sjeban. Sad ću da vam pokažem na brzinu. Znači moj krevet skroz je sjeban, ima tanjir, ima tu svašta nešto ispod. Krevet, znači, samo što nije sinoć eksplodirao, ako me kontate. I ne to zato što je bila neka riba, nešto, nego zato što nisam mogao da zaspim. Nisam mogao da zaspim, vrteo sam se, imam 3 jastuka tamo. Nisam mogao da zaspim, onda sam uzeo laptop. I to ću vam pokažem, IQ 300 laptop kad gledate, znate? Ovaj, kad legnete da spavate. I legnete da spavate i onda laptop vam stoji, sad zamislite da je ovo laptop, vam stoji ovako. I vi ovako držite glavu i gledate laptop i slika vam je krivo. E, vi sam uzmete laptop ovako koji stoji i okrenete ga da stoji ovako. I ovdje su vam tipke, tastatura, a ovdje vam je ekran i vi kad ležite ovako i mogao sam da gledam film. Nisam morao, ni mi se više slika vrtela u glavi i to. Ovaj. Tako da. Jedva sam uspeo da zaspim, braćo, apsolutno jedva sam uspeo da zaspim. Ovaj. No. Ali sam primetio nešto. Kako da se probudim na desnu nogu, što ljudi kažu. Verovatno znate šta to znači. Daj mi malo svetla samo da se vidim ovdje malo bolje. Evo ga. Znači, šta to znači kada se probudite na desnu nogu? To znači valjda da je dobro. Vi se probudite na desnu nogu i onda ste dobro. Ali, šta znači kod mene? Kod mene znači kad se probudim, a je možda kao da nisam spavao kao na primjer sad. Mislim, naspavao sam se, odmorio sam se, spavao sam dosta dugo, sigurno više od 7 sati. I osjećam se dobro, ne osjećam se nekad kao kad spavam 12 sati pa se osjećam sav ubijen ili slomljen ili slično. Sad sam spavao 7-8 sati i opet, a sam bio mnogo napaljen, braćo. Mnogo. Ne znam šta, zašto, ali osjećam se kao da imam 16 godina svaki dan, jebem u mater. Koji mjesec u pičku. Ne znam, ali sam se sjetio jedne devojke sad pre nego što sam upalio ovaj video, koju i dalje jako poštojem i znam da ću uvijek poštovati. Rekla mi je jednom prilikom, volim jer si tako neumoran. Pa normalno da voliš. Volim i ja. Ovaj. Sjećam se da smo bili u tom stanu, braćo, stigli iz BG-a, ona nešto faks tamo, nešto. Sjećam se da smo otišli do tog stana, koji fazon ima i ona i njena drugarica, kao uzeli je u stvari. Ja mislim da je samo njen bio,
ko zna iz kojeg razloga. Valjda tamo je učila šta je radila. I tu se mi lupimo 2-3 puta, vodimo ljubav da budemo kulturni. Prvi put odem ja do WC-a. Neće ti meni tako lako. Ceo dan, no, da, i u Beogradu dok sam me čekao u kolima da završim taj ispit, kad se vratila u kola, ja sam je čekao već na parkingu na zadnjem sedištu. Ništa, pitao na mene, zašto je temperatura tako visoka u kolima? Ja kažem, pa ja sam ga malo vozao tu po parkingu, a ona kaže, ali nemoguće da je tako velika temperatura. Ja ga turirao, buraz, ja, znači, parking fazon, ovako krug ima da se ide, i tu je njen faks, i ja buraz na parkingu, prva, druga, von, von, zon, po prvu, po drugu, i u parking, sve u krug ga vrtim, fazon, posljednjih 15-20 minuta, smorio se, pojeo svo gorivo, fazon, autotemperatura sa normalnog na kritično. Ona kaže, dobro. A kaže, kako rekla, siguran da si ga samo malo. Ja kažem, da, malo, malo. Ništa, seli mi. Nazad opet. Ne, ona je došla nazad. Ona mene gleda, a šta ti radiš tamo pozadi? I gura onako ključ i kaže, gle što je visoka temperatura. A šta ti radiš tamo nazad? Ja sad ne znam na čega da odgovorim, na šta radim i zašto je visoka temperatura. I mislim da sam joj prvo rekao, čekam tebe, jer sam i čekao, a ona nije valjda provalila odmah. Pa kao, zašto je visoka temperatura? Ja kao, pa visoka je temperatura, ajde dođi vamo nazad. Dođe ona nazad, krenemo mi posle. Na pola puta od Beograda do Zrenjanina, mi, ja, opet ona je vozila. Ja gledam tako dok vozi i rekao, ja što mi se sviđaš mačko tako dok voziš u toj suknjici, tako sva sposobna devojka, žena, baš mi se sviđaš, mnogo mi se sviđaš, ruke same idu tamo da ne treba kod njenog menjača, ako me kontate. Vozi tako, ona nije uspela dugo. Vozila je nekih minuti, parkirala je pored puta, samo skrenula onako. Ja mislio. Ja mislio, sad ćemo se prevrnemo, sad ćemo da umremo, ništa od seksa. Kad? Mi nismo se prevrnuli i ona krene mene, ja krenem nju, hvata nas panika. Moramo da stignemo na posao, radili smo u istoj firmi. Moramo da stignemo na posao, ja ono, u stvari, e, slušaj, ništa sad, ajde, ja dižem pantalo. Vraćam sve vraćam alat u torbu. Ajde, vozi, kasnimo ovako na posao, jebaće nas. I ona kao, jo, ajde, znaš, i uzme, i ona krene da vozi, mi se sve gledamo i gledamo. Stignemo mi na posao. A izgubili smo bar sat vremena ovamo ispred faksa i dok smo krenuli nazad jer smo stali jednom. Sat vremena smo izgubili, toliko kasnimo. Znači, stigli bi na vreme. Nas zovu tamo, zove nas neka Kristina, neki. Tamo nas zovu, kasnite, gde ste? Mi kažemo, javili smo se mi šefu, javili smo se mi, pitali smo da li možemo, može. Za nas je sve moglo. I došli mi na posao i nije prošlo tu dugo, krenuli mi da radimo, zajedno smo radili. I pored onoga što je ona sve znala i bila pametna i pedantna i čak i ovaj posao je radila pedantno. Rekla je, ako ga radim, radit ću kako treba. I sad bi morali da odemo do jednog dela. Pričat ću vam šta se desilo i tamo jednom. Jednom nas je šef slušao šta pričamo, a mi smo mislili, ja sam mislio da nema nikog, možda ona znala. Ja sam video senku. Ne znam da li je ona ćutala, ne vjerujem da je ćutala. Ali sam video senku, dok sam pričao s njom ovako senku tamo, video sam da neko stoji na tim vratima. Tad smo pričali svašta nešto, nećemo sad. I mi odemo tamo nazad i penjemo se na stepenice i ja sad iza nje. I meni nije dobro. I ja
Šta da uradim kao muško? Ja kažem čekaj malo stani, malo, samo malo stani čekaj i tu malo ovo ono. Malo se pomazili. I dignem ja nju tamo na onaj, to je bio neki metalni deo, a unutra je motor zaštita za taj motor veliki unutra. Znači to nisu ovakvi motori mali neki, nego su braću veliki motori, stvarno veliki motori koji vrte celu traku neku. I to malo još trese, znaš, rekao, Tamara. Rekao, i ništa, mi se tu poljubili, ja uzmem ovako i dignem i bacim je tako gore, isto ovako visoko kao. I ona fazon kao, a šta ćeš sada mi radiš? Ja rekao, šalim se, nije to pitala. Ja da čekala to da uradim. Imao sam običaj tako da joj se prikradam iza leđa dok me ne vidi da je napadnem, dok mi jednom prilikom nije rekla, baš mi se sviđa to kad radiš. Ali nisam preterivao da ne bude nezabavno. Tako da sam joj se prikrao iza leđa i ukrao joj slabost. Iskoristio sam njenu slabost protiv nje, jer moja slabost je već bila na pustom ostrvu. I mi se tu, braćo, lepo poigramo na tom vibrajućem elektromotoru koji trese i grmi. Ništa ne čuješ kad pričaš, moraš da vičeš da bi čuo. Znači, ona kad je ono radila, nije gorila, nego morala da viče da bi čuo, ali nema veze. Nije. Trudila se da ne vika, jer bi se čulo sve normalno. A posle toga, kada smo završili oko, mi smo stigli na posao oko 3, oko pola 5 je pauza. Mi smo otišli tamo, ima neki kompresor da se izduvaš, ono, kao nešto. I onda smo otišli u ženski WC, malo smo otišli. U stvari nismo otišli tad u ženski WC, nismo, za taj dan je bilo gotovo, ali uveče, tamo pred kraj, oko 9 sati smo se, kad smo završili s poslom, kad smo se vraćali tu u naše odaje, te preslačenje kuhinje i to, pa ona je otišla tu u WC da se presuče, ja sam uletao za njom, u ženski garderober sam uletao, u ženski WC. I ona me prvo onako gleda i ja nju gledam i reko šta se gledamo bre. A ona tada, baš taj dan, uvijek je nosila kovrđavu kosu i baš taj dan uzme fazo nosi onako ravno ispeglanu kosu kao druga devojka, brate. Ja to kad sam video, brate, ceo dan me kopkalo ono, zašto sad fazon ravna kosa lepa tako, znaš. I uletim ja tu u WC i kažem fazon, ajde, okreni se, ti gledaj u vrata, ja ću iza tebe. I ona to uradi. Joj, nisam mogao da izdržim i morali smo malo da se igramo i tu. I onda smo izašli, došli smo kod mene i tu smo se malo igrali i onda je otišla kući. Ili je tu noć spavala do 4 ujutru, ne znam. Ali sad sam teo da kažem, da. Počeo sam da pričam o kafi, dobro jutro, da. Primetio sam da kada se probudim ujutru, čak mi je, eto, to je ono kad mi kažu ljudi da se bacam sa teme na temu nepovezano, ali to je fazon moj. Tako sam navikao još sa njom dok sam bio. I onda da se vratim. Tako da, primetio sam da kada ostavim bar malo otvoren prozor da mi ulazi svež vazduh, pa možda čak i zvukovi od spolja, ja se lakše probudim ujutru. Takođe, nisam mogao da zaspim, mučno mi je bilo, jedva sam zaspao. Jer sam se juče probudio u 1 sat do 2 fazon. Ali eto, vidite, mogu dobro da razmišljam i ujutru čim se probudim, vrlo sam, kako da kažem, spretan kada imam šta da uradim i radim. Ono, ja moram to i onda, ako mi se sviđa to što radim, baš mi je full. Tako da, eto, mene u jutarnjem izdanju, braćo, isto kao i kad nisam, samo što sam sada, malo vidi se po očima da sam spavao. Ovaj video što se tiče toga, odlučio sam da svako jutro snimam ovako jedan video i samo ga izbacim neku priču. Da, još jedna vrlo, vrlo bitna stvar. Da, to ne ošćaj, joj, ne znam šta mi se dešava, ali pored toliko kreveta spavam sam, samo ću to reći. Ja sam glup, ne znam što to radim, ali eto, čuvam se za
Kad se udam. Ali buraz, ne može, brate, više, znači, moram da se skinem sad, već, haos. Čom se za kad se udam, ako me razumete, ali... Ne znam, ali... Ovaj... Da, nisam vam se pohvalio, braće, zašto nisam na kamerama... Bez majci i topa, da me ne bi videli koliko sam jak, jer kao što vidite počeo sam malo treniram. Jači sam, jak sam, debel sam. Rekao sam da sam počeo malo trenirati i to, i sad sam malo jači nego što sam bio. Tako da eto ljudi, to je to, a nadam se da vam se svidio ovaj video i ovo moje dobro jutro sa vama. Ako hoćete da pogledate ceo video do kraja, pogledajte ga i ostavite like, subscribe, podržite ga i možete, ali sam se ja počeo da se debljam koliko jedem i treninga. Ostavite, podržite ovaj video, lajkujte ga, šta ja znam, ostavite komentar šta bi teli sutra ujutru da čujete, tačnije kad se ja budem probudio, koja je to priča koju bi vi hteli da čujete od mene. E, izvinite, ali ne mogu sve priče pričati tako kako jesu, moram neke delove da malo preuredim što se tiče reči, ali oni koji shvataju, shvatit će. Tako ću, eto, svašta nešto ću vam pričati, odlučio sam da pričam, jer imam toliko priča i izbivanja u mom životu koja su se desila, za koja retko ko zna, tako da ću, drage volje, svima ispričati da vidite u stvari koliko je meni bilo zanimljivo. Nadam se i vama dok budete slušali i uzmite u obzir da ništa nije izmišljeno, to nikada nisam radio što se tiče tako stvari nekih tih, to je skroz bez veze. To su moje iskustva koje su se desila, koje sam teo da se dese ili urgirao da se dese i desila su se. Eto i sad ja odlučio da pričam o svemu tome, tako da će mi biti zabavno svako jutro pričati o tome. Odmah se razbudim sve uz kafu, bar nešto uradim i sad odmah posle ovog videa idem raditi nešto drugo. Sad će napišu ide da ga je draka. Ne. Ne mogu. Jednom prilikom sam rekao da je to meni jako jadno da raditi. Što nije da se ne desi, ali... Ne znam, nije to to za mene. Tako da, ljudi moji, ja vas sve pozdravljam. Ljubim vas. Nemojte konzumirati cigare, loše su. Idem sad da se presučem. Idem da se isprljam i radim. A vam želim ostatak dana da lepo provedete i uživate u njemu. Napišite u komentar koju priču hoćete sljedeću da čujete. Obavezno, ok? Ok. Ljubi dolar više maloga. I dižite tegove. Dižite tegove. Vežbajte, budite jaki. Baš nešto nisam jak, dobro. No, tek sam se probudio, ne mogu ni da stisnem mišići. Sad vam kažem, uživajte mi, braći moja, lepo se provedite i vidimo se u sljedećem videu. Hajde, čao, uživajte, bye bye.